Radi se o promociji godine preduzetništva, 2016. godina preduzetništva. Vlada Republike Srbije je definisala, prepoznala ovu godinu, opredelila se da ovu godinu sve aktivnosti usmeri ka unapređenju i razvoju privrede Republike Srbije i smanjenje nezaposlenosti. U okviru te akcije, isto što je prethodno rečeno, postoji 33 različitih programa. Različiti su nosioci tih programa i aktivnosti, počeo od Ministarstva privrede, Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, Privredne komore, Razvojne agencije Srbije i drugih institucija Republike Srbije. Ja sam ovde da predstavim programe, četiri programa Razvojne agencije Srbije, koje Razvojna agencija realizuje preko mreže akreditovanih regionalnih razvojnih agencija širom Srbije. Normalno, ova četiri programa su u četiri poziva, nisu sve ono što Razvojna agencija Srbije pruža, sve vrste usluga koje Razvojna agencija Srbije pruža privrednicima, tako da ćemo probati da u par reči predstavim i sve ostale usluge koje su na raspolaganju privrednicima. Koja je korist prisutnih od ovoga? Šta je ono što je zaista od značaja za sve njih ovde koji će čuti ovu prezentaciju? Benefit je izuzetan. Počev od onih koji već posluju, imaju mogućnost da unaprede svoje poslovanje, da ga prilagode evropskim standardima. Oni koji nisu u stalnom radnom odnosu ne mogu više čekaju posao, oni moraju da jure posao, da traže. Ovde im je sada pružena izuzetna šansa da samostalno pokrenu svoj posao, a uz normalno postojanje prethodno dobre poslovne ideje. Što se tiče edukacije i ovoga, toga nikad na odmet nije. I samo kroz vaše pitanje ste istakli osnovni problem nedostatka dovoljne informacija. O čemu se radi? Mi držimo svakog meseca barem po jednu obuku za one koji žele da pokrenu posao. Na toj obuci oni dobiju sve informacije, od pravne, poreske, regulative, do izrade čak jednog biznis plana i analize poslovne ideje, da li će se ta ideja isplatiti ili ne i zaživeti, što rekao ste, prve dve godine su najkritičnije. Upravo da bi oni preživeli te prve dve godine, mi pružamo tu nefinansijsku podršku kroz edukacije i obuke. Ove godine postoji i finansijska podrška, i to značajna finansijska podrška. Treba reći da je za kompletan projekat 2016. godina preduzetništva Vlada Republike Srbije odvojila 16 milijardi dinara. Mi, kao Razvojna agencija Srbije, danas promovišemo, prezentujemo četiri programa finansijske podrške, tako da će, ja verujem, svako od onih koji nisu pokrenuli, a imaju, lome se, da li da pokrenu svoj posao, sada imaju kompletan servis zaokružen. Od nefinansijske, znači, podrške do finansijske podrške. Od obuka, informisanja, konsultinga, do same finansijske podrške.